Večeras, kao i obično, pola sata pre ponoći, pridružite nam se uz emisiju Naši stranci. Upoznaćete Velju, Vej Vej Čena, naše Kineza. Vej Vej Čen je iz rodne Kine sa 6 godina sa roditeljima, trenerima stonoteniserske reprezentacije Jugoslavije došao u Novi Sad. Završio osnovnu školu, započeo gimnaziju. U Podgorici maturirao. Sad je apsolvent na Fakultetu tehničkih nauka. U šali kaže da je venčan za Novi Sad. Na ruci nosi prsten sa grbom Novog Sada, dar grada njegovom ocu za doprinos uspesima naše stonoteniserske reprezentacije. Vej Vej, prvak Jugoslavije, Crne Gore i Singapura, sad je trener malih stonotenisera kluba Ečeg, što na srpskom znači jedinstvo. Moj mozak je balkanski, a samo sam izgledom Kinez. Tako me karakterišu drugari i svi koji me znaju. Imate problem. Kad su vas naši iz izbornih štabova pitali jeste izašli na izbore, odgovorili ste... Desilo se jednom da tokom izbora su zvali da vide da li sam glasao, ali ja sam im objasnio da nisam glasao jer nisam, to jest nemam pravo glasa, a kad sam im rekao da sam iz Kine, oni nisu mogli da veruju. Kad ste rekli da sam ja Kinez? Da sam ja Kinez i da nemam pravo glasa, a oni nisu mogli da veruju, pa su mislili da sam iz opozicione partije, od one koje su zvali, tako da... Moje ubeđivanje nije prošlo baš najbolje. Mislili su da ih ismevam. I onda ste rešili da kažete? Onda sam rešio da kažem da sam iz Bosne, da im skratim muke i da kažem da sam Bosanac i da nemam pravo glasa. A naš Bosanac će možda biti crnogorski zet? Da, da. Da, imam devojku iz Crne Gore. Zove se Bojana. I za sad je to prilično ozbiljna veza i nadam se će biti i brak. Imamo li problema da primimo različite, drugačije? Zavisi od oblasti, oblast Srbije, i to isto mnogo zavisi. U Vojvodini, u principu, prihvataju sve, jer je Vojvodina sama raznolika, ima jako puno nacionalnosti, tako da u Vojvodini i nema mnogo problema, ali u nekim drugim krajevima može da se desi. Ako večeras pola sata pre ponoći ili u ponedeljak ujutru 9 budete s nama, upoznaćete Kineza Balkanca Vej Vej Čena. Za Televiziju Vojvodine, Jelena Stamenković.